Pa kao sportista, šta mogu da kažem, očekujem pobedu, to je broj jedan, svi igramo da pobedemo, tako. Čast mi je milo što smo se prvo kupili u ovakvom broju i što se lako ispraći ovaj 60. jubilarni kup grada. Njelan postoji 1932. godine, znači jedan je od najstarijih, mislim posle FK jedinstva da smo najstariji i znate koliko igrača dobih i nedelju za Radnički i sve to kroz istoriju se piše i pamti. U nedelju šta će biti, po meni šansu 50-50, ali ono bih da mi gleda.